To je sad na publici na stručnoj kritici da kaže da li je to tako fantastično ili ne. U svakom slučaju ja sam zadovoljan, verujem da je i ceo ansambl zadovoljan. Eto, ovo je još jedan primjer da se Narodno pozorište Pirot uhvatilo u koštac sa jednim velikim komadom. Mi se nismo obazirali na taj slavni komad koji svi mi znamo. Čak nismo ni pričali tu priču, iako je sav početak je bio ajmo da napravimo neku komediju koja nije Trla baba lan, nego da ipak bude nešto u čemu ćemo uživati i raditi. A Ana i ja smo se opredelili za Kralja Ibije, jer Ana taj komad videla kod nas ovde u ansamblu i eto, mic po mic, nakon nekih milion pokušaja, milion koncepata koje ona promenila, ostavili smo integralno to Kralja Ibija i dopisali songove koji su vrlo današnji i ovo priča koju mi pričamo, to nije priča, klasična priča o vlasti. Mislim da smo mi ovde, ne mislim, nego znam da smo mi ovde hteli da pričamo o jednom narodu. U ovom slučaju su to Poljaci. Ako su Poljaci, to možete verovatno sami da zaključite. Ne znam da li će doći trenutak da se mi nekako svi probudimo iz ove neke učmalosti u kojoj smo se zavukli, iz ove letargije, empatije. Čini mi se da smo počeli da gazimo jedni preko drugih po cenu bilo čega. Ovo je priča o nama. E sad, kako će ko razumeti, jer mi znamo da mi svi imamo i volimo da imamo taj otklon. Ne, ovo je priča o tim nekim Poljacima. Ne, ovo je priča o nama. Pa ko se prepozna? Mislim da je pametno da se prepoznamo i mislimo da ćemo biti bolji ljudi posle ovoga.